Danas ću vam pokazati kako da prihranite paradajz za veći rast i cvetanje. U pola litre vode dodat ću 2 supene kašike paradajz paste bez soli. I promešat ću. Dodat ću 40 grama svežeg kvasca. Kvasac stimuliše rast biljaka i dovodi do bujnijeg cvetanja i jača korenov sistem. I promešat ću. Ovako pripremljenu smesu ostavljam da odstoji sat vremena. Nakon sat vremena stajanja sipat ću rastvor u flašu od 5 litara. I razredit ću sa 5 litara vode. Zatvorit ću flašu i promačkati. I sa ovim prirodnim đubrivom zalivajte vaše biljke jednom u 10 dana. I ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji! U blender sipat ću 3 kašičice krompirovog skroba. Krompirov skrob sadrži elemente za mikroorganizme koji svojim delovanjem prerađuju skrob u hranjive sastojke za biljku. Koren paprike prosto obožava ovo đubrivo. Dodat ću 2 supene kašike šećera. Dodat ću 1 kašičicu kurkume. Kurkuma će zaštititi koren biljke od štetočina i pomoći u zarastanju oštećenja. Kurkuma sprečava mrave da oštete biljku. Sipat ću u blender litar vode. I sad ćemo sve dobro promešati. Ako želite veliku žetvu bez upotrebe hemikalija, ovo je savršeno đubrivo. Sa njime zalivajte biljke. Pa ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji! Danas ću vam pokazati kako da prihranite paradajz, papriku, krastavac i ostalo povrće u vašoj bašti. Treba mi 1 flaša od litar. Sada mi treba soda bikarbona. Soda bikarbona pomaže u kontroli i lečenju gljivičnih bolesti na biljkama. U flašu dodajem 1 supenu kašiku soda bikarbone. Potreban mi je i suvi kvasac. Kvasac sadrži vitamin B, minerale, azot i fosfor, što je važno za zdrav rast biljaka. Dodat ću 1 supenu kašiku suvog kvasca. Sipat ću litar vode. Zatvorit ću flašu i promačkati. Ostavit ću da odstoji 2 sata. Nakon 2 sata naše đubrivo je spremno. Razređuje se u razmeri 1:10. U flašu od 2,5 litra sipat ću 2,5 decilitra đubriva. Sipat ću 2,5 litre vode.
Zatvorit ću flašu i promešati. Zalivajte paradajz, papriku, krastavac i ostalo povrće jednom u 2 nedelje. I ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji! Danas ću vam pokazati kako da se rešite krompirove zlatice na prirodan način. Treba mi 200 grama drvenog pepela. Zatim je potrebna jedna veća flaša. U flašu sipam 200 grama drvenog pepela. Sada ću sipati litar vode. Zatvorit ću flašu i promešati. Ovako pripremljen rastvor ostavit ću da odstoji 7 dana. Svaki dan ga promućkajte. Nakon 7 dana procedite rastvor. Ispraću flašu od pepela. I proceđen rastvor sipaću u čistu flašu. Ovako dobijen rastvor razredite sa 10 litara vode. Pripremljen rastvor sipajte u prskalicu. Prskati krompir jedan puta nedeljno, obavezno prskati lice i naličje lista. I ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!